col settimo sta mettendo. Dobroveče. Dobroveče. Gde si ti lepotice? Evo me. Pa mi smo se posmrzavali ovde, čekaj se, ali nećemo ovde, ućemo unutra. Jesi, jesi. Tačna si, tačna. Oćemo, naravno, čekajte, samo malo snimimo, super. Jela, evo na kraju smo 2023. godine, ja bih nekako rekla da je ta godina zapravo bila tvoja godina. Da li se ti slažeš sa tim? Pa slažem se. Iskreno, ja mogu da kažem da su sve prethodne četiri od pobjede u Zvijezdama Granda moje godine. Ne bih se žalila ni na jednu, iskreno. Kad sumiraš utiske, da li je nešto falilo? Možda u poslovnom, u privatnom životu? Pa čak i kad pomislim na 2024. godinu, nemam ja tu puno zamjerki i ne bih da se išta mijenja. Samo, što se kaže, još više zdravlja, hitova i nastupa. Osvrnuli ste se na pobedu u Zvezdama Granda. Bane Mojićević je izjavio da si ti njegova miljenica, da je od početka znao da ćeš biti zvezda, da ćeš pobediti. Kako se osjećaš kad čuješ takav kompliment? Pa Bane je bio žiri, član žirija u nekim Novim klincima, dok sam još bila mala. On je i tada meni nakon takmičenja rekao da sam ja bila njegova miljenica i to je tako ostalo i jako mi je to simpatično i ja Baneta mnogo volim. Mi čak nekada imamo i zajedničke nastupe, tako da on je divan, predivan, nemam riječi. I baš mi je drago da to čujem. Smo već kod kolega, tvoj utisak sa koncerta Aleksandre Prijović? Divota jedna. Bila sam kao publika u Beogradskoj areni, a onda sam imala priliku i da nastupim sa njom u Zetri. To je bilo stvarno posebno, bilo je prelijepo, puno emocija i uživala sam u koncertu prije i poslije. A da li si taj tog datuma bila slobodna kada te zvala da nastupiš sa njom ili si možda morala nešto da otkažeš i kako si reagovala kada te zvala? Pa nisam ništa imala. Ona je pretpostavila da nemam i zvala me za taj dan, čini mi se da je bila nedjelja, tako je. I nazvala me i rekla ja bih voljela da ti budeš moj gost. Ja sam rekla naravno. Naravno sa zadovoljstvom i tako i bilo. Moram te pitam i ovo, reci mi, pojedine tvoje kolege, nekako Brena, na primer, Vesna Zmijanac, one su dosta ulagale u nekretnine tokom svoje karijere. Jelena Karleuša nekako više trošila pare na shopping i ona kaže da je sve pare što je imala davala na garderobu i na ostalo. Gde se ti tu uklapaš, da kažemo više? U kom smeru ti želiš da tvoja karijera ide i u što ti ulažeš? Da li su to neki biznisi, da li su to nekretnine, da li je to garderoba? Možda isto uvek izgledaš super. Pa trenutno, iskreno, evo, ništa nije finalno završeno, sve pomalo. Nekako se trudim da, ja sam jako mlada i ja nekad zaboravim tu činjenicu koliko godina imam, ali trudim se da sva ta polja nekako zadovoljim što je bolje moguće. Nisam iskreno neki ludi shopping holičar, ali volim, ali eto, ne mogu da kažem sad da baš sve pare trošim na odjeću. Tiješ kada nešto poskupi. Evo, svi pričaju da u posljednjih godina dana svašta nešto poskupilo od namirnica. Da li ti kad uš u prodavnicu primetiš da je nešto poskupilo? Ljudi moji, ja mogu da kažem da od kako radim i ne ovisim ni o kome, a to je već duži vremenski period, da sebi za neke stvari stvarno ne stavljam granice, ako će to mene učiniti sretnom i pogotovo zato što sam ja jako često sama. Ja sam 2 godine u Barceloni relativno bila sama i trudila sam se da sebi udovoljim što je više moguće kako bi ja bila sretna i zadovoljna. Znači, to je sve bio proces tog rada sopstvenog na sebi. Ali kada sam doživjela na jednom aerodromu da je kafica, 8 eura. Tu sam podvukla liniju. E, reku, šta je ovo, oni nas? Kako je ovo žižanje? Iskreno, baš sam bila šokirana da je kafa 8 eura, mislim, čemu? I to je prvi put da sam osjetila da sam sebi nešto rekla, kao, wow, ovo je baš skupo. Ali inače, mislim, ne znam. Ali sad si mi baš navukla na pitanje, kako onda komentarišeš to što je Viki Miljković potrošila 2.500 evra na novogodišnje ukrase da bi ukrasila stan i ostalo? Pazi, 2.500 evra nije pa malo. Pa nisam čula, ali što da ne? Mislim, ljudi sa svojim parama mogu da rade šta god žele. Možda i ja dam pare na nešto što bi drugim ljudima bilo sumanuto, a iskreno, ako neko to voli, zašto to ne bi uradio? Tako da, Viki,
go. Go. Ali ti je lakše da platiš nešto karticom pa kao nisi osjetila te pare u ruci pa kao nisam... To je grozno, ali to je istina. To je istina, lakše mi je platiti karticom i kao pravim se luda. ali moram da kažem i da ponosna sam na sebe jer znam kako s novcem, iskreno. Ja bih ti pitala za tvoje dalje planove, u prethodnom intervju se najavila novu saradnju sa Henijem. Tako. Pa kada možemo to da očekujemo? Pa vidite, desile su se neke nepredvidive situacije, to je ono što uvijek kažem i možda bi znači malo slažemo kad kažemo je bit će tad. Neće biti tad. Iskreno ne znam kada će da bude zato što je Henij imao nekih zdravstvenih problema, to ste možda i čuli. Ne bi sad da duljimo tome, ali eto, desilo se da ne može baš onako kako smo planirali i željeli. Mi bismo najviše voljeli da može da ide pjesma za pjesmom, ali to nije takav proces i sve to zahtjeva dosta vremena, a uporedo ja stvarno mnogo radim, a i on, tako da nismo uspjeli da odradimo to i dalje, ali ta je pjesma tu na svom mjestu, čeka nas da se posvetimo, uporedo dobijam neke druge demo snimke i moram da priznam da sam baš danas čula jednu pjesmu koja me je ostavila onako bez teksta i da sam se nakon dugo, jako dugo naježila na demo snimak i rekla Ovo možda bude potencijalno moja pjesma, samo ako bude legla mom glasu. Tako da, eto, sve uvijek se svašta dešava. Uvijek je to i pored moje muzičke karijere, ja sam uvijek nekako prisutna u tom marketingu, jeli? Da ne kažem influencing, što ljudima para uši. Ali tako je kako je, ja sam aktivna i na Instagramu, ne toliko privatno koliko poslovno zapravo, ali trudim se da budem tu i da ljudima dam do znanja šta se dešava. Iskreno ja nisam očekivala od tebe duet sa Henijem, ali pun pogodak. Za novu godinu nastupaš sa Andreanom Čekić i Darkom Lazićem. Tako je. Da li tako bi mogli da očekamo tu neku saradnju sa njima? Pa mislim, ja nikad nisam isključiva, ni po kojem pitanju. Za sve je zaslužna pjesma. Kakva je pjesma, saradnja može da bude ono spoj nespojivog. Isto tako ja prije možda godinu dana nikad ne bih pomislila da ću možda da snimim sa Henijem pjesmu, ali prije 9 kad sam ga upoznala i kad sam sebi nekako proširila te vidike, kad smo stupili u komunikaciju, onda kažem da, zašto ne? I desila se pjesma i to je to. Raskinula si dugogodišnju vezu. Mene interesuje da li je to sad tebe sve prošlo, da kažemo, i da li si spremna za neke nove ljubavi? E pa to je malo, vidjela sam da je to nešto bilo izvučeno iz konteksta ja nešto plačem, nešto, to su gluposti, to su, uopšte, skoro su bile dvije različite teme apropo toga, ali da, ali to je svakako završena tema, preboljeno što se kaže. A da li veruješ u drugu šansu i u ljubavi, možda i u prijateljstvu, da li daješ druge šanse? Često imam tu nedoumicu za razno razne neke stvari i uvijek kada trebam nečemu da dam drugu šansu, sama sebi kažem tu ti je kao da bivšem daš drugu šansu. E tako, to mi je ta neka referenca, ali ja vjerujem da se ljudi mogu mijenjati, ali ja nisam za sada davala druge šanse što se tiče ljubavi. Da, pa kao što smo već rekli, ova godina se bliži kraju. Mm-hmm. Šta možemo da očekujemo i šta ti očekuješ od sebe u narednoj godini? Pa očekujem što sam već i rekla, puno rada, truda kao i uvijek i nadam se što bolje pjesme i što više nastupa, što bolje ljudi oko sebe i te neke pozitivne energije i zdravlja za moju porodicu i mene. I sad mi reći, šta je za tebe bio onako najveći utisak kada je estradna scena u pitanju u ovoj 2023. godini? Šta je onako, je bio neki skandal možda koji je tebi ono zapao da kažeš i kažeš, bože, šta, da li moguće se i ovo desilo? Ili tako, ne vezano za tebe, nego generalno ovako da ti pali na pamet? Pa ne znam sad ovako kad mi kažeš. Imali smo razne, imali smo skandali i sa Jelenom Karleušom, evo i Selma Bajrami je sad imala skandal isto nedavno. Dakle, puno je bilo, svašta se dešavalo, mislim, ono, mnogo svega je bilo u ovoj godini. Pa iskreno, ja se nekako najviše bavim možda stvarima koje su vezane za mene. Ovako inače, niti imam vremena, niti želje da se bavim tim stvarima, jer je to ono, sve po 2-3 dana i idemo dalje. Znam da će sutra biti nešto novo i znam da će biti skandal veći od prethodnog skandala i sve. To meni uopšte nije zanimljivo. Nije mi zanimljivo ni kad se piše za mene. Ja nikad ništa to, ne pridajem značaj tome, iskreno, zato što mi je to sve nekako not my cup of tea. Mm-hmm. Nije moja zona interesovanja uopšte.
spomenuš kod tih aktuelnosti, Željka Bebek je nedavno pao na Bini, pa da li se tebi možda desio neki peh tog tipa? A nisam to gledala, nisam gledala. Dva puta je pao. Dva puta. Jadan čovjek, ali stano ima neki pehova, možda sad ne mogu se konkretno nečega sjetiti, ali bilo je, ljudi moji. Šta se meni desilo? Premijerno. Djevojka je na jednom nastupu, nekako je bila ovako Bina visoka i kako su oni, evo ovako tipa da je ovdje Bina i sad je djevojka ispred i ona se jako veseli i moj mikrofon je skroz do ograde. I ona kako je bila prevesela i preuzbuđena, ona se ovako bacila preko te ograde i stala kod mikrofona i meni mikrofon direktno u zube. Taj bol, ja ne mogu da vam opišem to i dalje imam okrnjen zub. Sad da vam ne pokazujem baš. Svaki došli situacija, ali uvijek mi se dešava to vezano za zube, a ja godinama imam taj proces ispravljanja zuba i baš vodim računa, ali kao uvijek u isti zub. To je to. Hvala puno. Hvala ti puno.